uzeo deda unuka na krilo i počeo da mu priča o prošlosti. E, sinko, u moje vreme... Deda, jesi li ti nekad učestvovao u ratu? Pa jesam, dete, u nekoliko sam bio. A jel te nekad zarobio neprijatelj? Pa jesu jednom, znaš. Zarobio nas neprijatelj i dao nam da biramo. Da li hoćemo da nas seksaju ili da nas streljaju. I šta je bilo? Pa mene su streljali.